i sve dakle dok vagoni budu na šinama, vanredna situacija neće biti ukinuta, ali isto čuli juče da smo ublažili neke mere. Dakle, ublažavanje mera koje smo doneli odmah u nedelju uveče, ne znači ukidanje vanredne situacije. Pošto se ovo desilo između dve skupštine, znam da nije tačka dnevnog reda, najlepša tačka dnevnog reda je možda ova druga, kada proglašavamo zaslužnog građanina grada Pirota, ali da napravimo neki rezime. Dakle, ja lično još sam mi to rekao kao gradonačelnik grada Pirota i po nekoj funkciji, od kada je uveden zakon o vanrednoj situaciji, imamo komandant štaba za vanredne situacije, našli smo se u jednoj situaciji gde nemamo sve poluge kako da funkcionišemo u situaciji u kojoj nismo, da kažem, vežbani, niti se u toj situaciji nadali, a nije na kraju krajeva ni sve u našim rukama. Dakle, da je neko meni rekao da nema vode, da je put negde loš, da je, ne znam, nema grejanja, ja bih se osjećao odgovorno. Ovako sam se osjećao odgovorno i sada još uvek za upravljanje vanrednom situacijom, a to je zakonodavac tamo nekad kad je donosio zakon zbog raznoraznih institucija i organizacija koje učestvuju u vanrednim situacijama, vjerojatno donio odluku da predsednik opštine, odnosno gradonačelnik, koordinira te stvari. I ja mislim lično da smo se dobro snašli, da smo pravovremeno reagovali. Ja sam prvi poziv za mogućnost da se nešto desilo što nije trebalo, dobio negde oko 18 časova u nedelju. Vrlo brzo smo se okupili u zgradi MUP-a u Jevrejskoj ulici i analizirali šta se dešava. Vrlo brzo smo dobili informaciju da je voz koji ima 20 cisterni vagona na prevoze amonijum i kiselizmu i šina. U tom trenutku i zbog vremenske prilike, inače u gradu, zbog toga što se tamo onako desilo da se natrijev gust dim nad kompozicijom, nije bilo u prvo vreme moguće tačno utvrditi koji je stepen tog incidenta. Počeli su se javljaju naravno ljudi sa zdravstvenim smetnjama, počeli smo da dobijemo informacije iz bolnice, iz hitne pomoći, čak i zamenica načelnika MUP-a u Pirotu bila na licu mesta, vraćala se ka Pirotu i zaista je bilo u jednom trenutku dosta konfuzno. Čuli smo se naravno odmah i sa sektorom za vanredne situacije, dobili smo informaciju na kraju da je to hemijski incident i dobili smo instrukcije od načelnika sektora za vanredne situacije iz Beograda da niko ne prilazi mesto događaja, samo da se obezbedi. Vrlo brzo smo prekinuli i saobraćaj, i na autoputu, i na alternativnim putevima, jer nismo u prvom trenutku znali koji je stepen incidenta, koliko je to obim. I čekali smo ekipe koje imaju zaštitna odela i koje su obučene za to da dođu iz Niša i da priđu mesto događaja. Što nismo baš toliko brzo reagovali, koliko sam vidio na društvenim mrežama, pa ne možete isto trenutku zaista da reagujete, morate da utvrdite šta se desilo. Da bi utvrdili šta se desilo, a bili smo u kontaktu sa ljudima, zamislite situaciju, ljudi su došli, ta ekipa iz Niša, imali su propisana odela, sa tim propisanim modelima za zaštitu i tela i disajnih organa i tako dalje, moraju da dođu do mesta događaja. U onoj situaciji kad sam rekao i dim, magla i vremenski uslovi i mrak, sve se nekako desilo kao u teoriji. Na pruzi, koja je vrlo blizu reke, koja je neposredno za autoput, gde je neposredno i alternativni put za snabdevanje naših sela, nedelja, noć, hemijski incident na pruzi. Znači, bukvalno, teorijski nacrtano najteža moguća situacija. I ljudi su tako morali da dođu do mesta za bezbednog mesta, da se tu presvuku, da dođu do mesta događaja, da ispitaju to neko vreme, pola sata, sat, da se vrate, da se dekontaminiraju, pa tek onda oni da daju nama pravovremene i prave informacije. I mislim da smo odmah posle toga u nedelju uveče sazvali konferenciju za štampu novinare, zamolili da što je moguće bolje informišu i kontinuirano informišu ljude u gradu, čak im i savjetovali i njima i ljudima da te relevantne informacije dele putem društvenih mreža, a ne nagađanja, a nagađanja i ljudi koji su u stanju panike pa pišu sve i svašta, uvijek ih ima i uvijek će ih biti, to smo videli i u COVID-u koji je dugo trajao,
gdje su ljudi pisali sve i svašta, odmah doneli odluku o uvođenju vanredne situacije na delu teritorije grada Pirota i odmah ubrzo doneli odluku o prestanku rada škola i vrtića i preporuku radnim organizacijama, naravno u industrijskoj zoni, da ne rade ni u toj trećoj smjeni, pa ni sutradan ceo dan. I svi su bili, da kažem, voljni da ispoštuju te preporuke i voljni da dobro sarađuju. Ja hvala zaista ljudima iz Tigra Tajersa, Tigra AD, iz mnogih institucija koji su to, te preporuke poštovali. Odmah smo naravno konsultovali protokole kako se ponašati u stanju takvog incidenta i ljude koji poznaju tu materiju, zato smo i preporučili ljudima da ne izlaze iz svojih kuća, da sede u kući, da zatvore prozore, vrata, ugase klime, za što je moguće manji kontakt sa spoljnim vazduhom. E, tad je bila jedna vrsta nedoumice, a tu je možda i struka napravila grešku prema nama, jer zbog tog velikog količina dima i magle, rekli su nam da je vjerovatno amonijak došao u kontakt sa vodom jer je takva hemijska reakcija vode i amonijaka. Tek sutra da ujutro, kada je se malo razdanilo, kad je podignut dron, vidjeli smo da, hvala Bogu, nije došlo do kontakta amonijaka direktno sa vodom, da su četiri cisterne prevrnute i utvrđeno je da iz jedne curi amonijak, odnosno u početku, naravno, pošto je ta cisterna pod velikim pritiskom, najrizičnije je bilo tih prvih nekoliko sati, a onda je opasnost bila sve manja i manja, jer se smanjivao pritisak koja je i količina amonijaka koja je dolazila od atmosfere bilo mnogo manja. Znači, iskliznule su cisterne 11, 12, 13 i 14, od ukupno 20, iz 13. curi. Ajde, to malo simbolično da baš iz 13. curi, ali hvala Bogu da iz drugih nema oštećenja. Često se, sad također na osnovu iskustva ljudi iz sektora za vanredne situacije, dešava da na ventilima dolazi do curenja amonijaka pa i nekih drugih substanci. To se po mojim saznanjima kasnije rešavalo nekad i na ulazu u Srbiju, u Dimitrovgradu, i to su ovako rešavali. I mislili smo da će možda to biti rešenje, međutim kad su došli na lice mesta videli su da je ta cisterna u nezgodnom položaju, da nije na ovom ventilu, nego da je došlo do nekih drugih fizičkih oštećenja, da ne može da se izvrši upotrebiti taj termin koji oni upotrebljavaju za ptivanje cisterne i da je po ljudima koji su odmah došli također iz eliksira, čije roba koji svakodnevno upravljaju tim opasnim materijama. I ja vidim to sad kad kažem, neki koji ne razumeju, ovih dana su to nekako drugačije loše komentarisati, najbezbednije da se tako ostane. Sad kaže neko, najbezbednije je da ostaviš bez curi. To možda zvuči stvarno kontradiktorno, ali je najmanje opasno bilo u tom trenutku da se ostavi da tako kako jeste i polako odlazi u atmosferu i da ga atmosfera u velikoj količini razblažava, što se pokazalo kao tačno, nego da se izvrši bilo kakva manipulacija i da dođete u situaciju da, na primjer, napravite još veći otvor i da svih onih 20 tona koliko je ostalo odjedno dođu u atmosferu, to bi bilo verovatno katastrofa mnogo većeg obima. Zato smo mi rekli, najbezbednije staviti ovako, ne dirati ništa. Pored toga, jasno utvrditi da li može da se skloni ta trivesta cisterna, da se manipulacija tom cisternom, da se manipulacijom sa tom cisternom ne dovede u opasnost preostali tovar, što bi naravno bila još veća opasnost, i zato su upotrebili taj termin da je najbezbednije tako je ostaviti do danja, dok se ne naprave koraci kako da se uklanja. Uklanje je cisterne, a mi smo radili u štabu za vanredne situacije svoj posao za koji smo bili zaduženi, to je znači drugi deo posla, evakuacija terena, zaštita terena, briga o tome kako je kvalitet vazduha, vode. Naložili smo evakuaciju tri porodice koje su na lokaciji Sopotski Han. U početku nisu htjeli da se evakuišu, pitali su neki u tom trenutku šta sa životinjama, u redu, treba brinuti o životinjama, tamo je posla, ali u tim situacijama
kada treba reagovati bukvalno u kratkom vremenskom roku, mnogo su, ne mnogo, nego najvažniji su ljudski životi. I ljudi smo jednostavno na neki način dobrovoljno, da tako kažem, ali ubedili i prisilili da se povišu i da dođu kod svojih rođaka u grad i da tu prespavaju, ali smo im ubedili sutra da dođu do svojih domaćinstava, da nahrane životinje pa ih vrate u grad. Pošto zaista ti akcidenti nisu česti, mi nemamo instrumente za merenje amonijaka u vazduhu. Pokušali smo ljudima koji su u naselju Radin do mesne zajednice Stavičenje, Temska, da objasnimo da je opasno i da ne izlazi iz kuće, ali s druge strane, ove predstavnike mesne zajednice smo zamolili da subjektivno nam kažu kako se osjeća, koliko to miriše, da li ima nadražaj očiju i tako dalje i tako dalje. I mislim da je situacija vrlo, vrlo, da tako kažem, prolazila u dobrom pravcu. Nasmrtni slučaj, to je najgore. Ja se puno puta ovih dana čuo sa načelnikom sektora za vanredne situacije koji ima iskustva u takvim incidentima, koji mi je rekao da smo više nego dobro prošli. Nije da, svakako da nije dobro kad god imate neki smrtni slučaj, ali više nego dobro, a to znači da je mogu mnogo više žrtava da bude. I to je, kažem, kriza baš u tom trenutku kad se desi incident u narednih pola sata, sata je najveći problem. I ponavljam, i železnica je tu, i reka je tu, i autoput je tu, i alternativni put je tu. I ljudi su u stvari pretrpjeli te povrede, da tako kažem, oni koji su se zadesili na autoputu ima i na alternativnom putu u automobilima ili u kamionima. I naravno da je nastala panika. Desilo su nekoliko saobraćajnih nesreća, odmah u tom vremenskom intervalu. I kažem, relativno kad sada pogledate dobro smo prošli, 56 je trenutno, neki kažu što smo ih prevozili u Niš odmah. A ljudi, odmah je zaustavljena autoput. Ali odmah je angažovana i medicinska ekipa iz Niša i Pirota da bi što je veći broj medicinskih radnika učestvovao u zbrinjavanju povezbe. Oni koji su dolazili iz Niša, hitnizirali, vozili na hitne pomoći i vraćali su ljude u Niš. Oni koji su dolazili iz Pirota, vraćali su ljude u Pirot. Znači niste mogli da dođete iz Niša, da dođete u Pirot kad je zatvoren autoput. Kasnije, ne znam koliko je dvoje ili troje, iz Pirota sa težim posledicima prebačen u Niš, to su pacijenti sa težim posledicama, ali hvala Bogu i oni su van života opasnosti, kao i ljudi u Pirotu. I niko ko je zbrinut u medicinskom centru Pirota u Niš nije posle toga imao neke teže posledice. Čak su i dva pripadnika sektora za vanredne situacije morali da budu zbrinuti, ali nadam se da će oni, ako već nisu ovih dana, biti pušteni, pušteni su već. Što našim domaćim medijima izjave, što stranim, zvali su mi iz ambasada i hvala mi, iz ambasade i Bugarske i Francuske i Bugarske televizije i radija i uključenja, ne znam što sve nismo, ali moj od početka stav je bio da ako nemate informacije, imate dezinformacije. I da svima apsolutno, ne gledajući u novinarsku legitimaciju, niti me zanimala, pričamo šta je bilo, šta će biti, kako se odvija stanje i šta ćemo preduzeti. I tad jesam uveče na N1 napravio lapsus, rekao sam da je amonijak gas bez mirisa, pogrešio sam jer sam htio da kažem gas bez boje, a jakog mirisa, pa sam čuo da se o tome raspravljalo takođe u Republičkoj skupštini, ali evo ponovit ću to što sam juče rekao i pred ministarkom, ako je to moja najveća greška za ova tri dana, ja sam presuđen. A neka na čast ide onim kvazi velikim poslanicima koji to uzimaju kao velika stvar, u svojoj su sedeli u svojim klupama i gledali kako da nađu manu i nama u gradu, ne znam i republičkim institucijama, da bih, ponovno kažem, pobrali te jeftine političke poene. Ja mislim da se u tim situacijama jeftini politički poeni ne smete ni da pokušate da ih iskoristite, kamo li da to uredite. To njima na čast. Da kažem da, generalno, moja ocena, a čini mi se da je ocena, nadam se, i vas i građana, a čuo sam se i sa svim ministrama, da smo se mi u toj situaciji dobro snašli. I pravovremeno snašli. Evo kažem vam, u nedelju 18 časova se desio prvi poziv prema meni, već uveče smo obavestili sve medije, uputili
poruku građanima kako da se ponašaju. Uveli vanrednu situaciju, prekinuli rad škola, pokušali da nabavimo uređaje istog momenta za merenje količine amonijaka u vazduhu, to odmah sutra da mu pomogu. Čuo sam se to te veče i sa ministrom unutrašnjih poslova i sa ministrom saobraćaja koji je sutra da ponedje bio u Pirotu, sa ministrakom za zaštitu životne sredine koji je juče bio u Pirotu, dakle sa računom za vanredne situacije. Ljudi iz vanrednih situacija su zaista takođe pravovremeno reagovali. Došli su ekipe iz Beograda, Pančeva, Kragujevca, Leskovca i Pirota, ukupno ih je bilo 57. sa opremama, sa raznovrsnom opreme i ja sam takođe ovom prilikom i njima zahvaljujem, kao naravno i Ministarstvo unutrašnjih poslova i svi koji su učestvovali u štabu za vanredne situacije. Ne ulazite, da tako kažem, u probleme da vam privreda ne radi 2-3 dana, to znači da će ljudi primiti manje zarade, da će neko reći dobro ko je u toj zemlji ili tom gradu kriju što ja nemam 20.000 guma dnevno. I te rezultate smo poslali institutu dr. Milan Jovanović Batov iz Beograda, koji umeđu vremena od Republičkog štaba za ove situacije zadužen da prati kvalitet vode i vazduha na teritoriji i Pirota i Bele Palanke i Niša. I sinoć u večernjim časovima, znam da su takođe bili nestrpljivi i đaci i roditelji, ali mi nismo mogli bez te odluke, odnosno bez čitanja tog izveštaja i bez preporuka iz Batuta da donesemo drugačiju odluku. Dobili smo jednu vrlo pozitivnu informaciju da na osnovu svih rezultata koje poseduju, da ljudi mogu da se vrate normalnim, radnim, dnevnim i školskim aktivnostima. Sada smo sinoć doneli na štabu za vanredne situacije preporuku da ljudi ponovo počnu da rade i naravno da su počeli i u Tigrovi, u Tigrovi Dajersu i ukinuli naredbu o tome da nalažemo vrtićima i školama da prekinu rad i od jutros, ja mislim da svi normalno rade, osim u školama Staničenje i Crvenčevo i Temska koji su i dan danas na online nastavi samo zbog predostrožnosti. Kao što je još uvek, kažem, Staničenje snabdevamo pijaćem vode iz cisterne vodovoda, samo iz predostrožnosti. Naravno da ćemo danas takođe nastaviti da pratimo situaciju. I sad, što smo ukinuli, možda neko pitao, što ste vi onda odložili doček nove godine, svečanu sednicu u dana grada, kad ste vratili decu u škole i tako dalje. Ljudi, situacija je pod kontrolom, ali opasnost nije prošla. I kao što sam rekao, vanredna situacija neće biti ukinuta sve dok se poslednji vagon ne dislocira sa mesta događaja i dok se pruga ne vrati u prvobitno stanje. Zato mi smo ukinuli vanrednu situaciju i mislim lično da je neprimereno da u slučaju kada ste proglasili vanrednu situaciju u gradu, ignorišete to i održavate svečanu akademiju i doček nove godine. Zamislite ljude na trgu sa koncertom i patrometom, a park je uvijek su 20 vagona amonijaka. Koliko god to neko želi da živi normalno, mislim da situacija nije normalna. Ja se ljudima u Pirotu izvinjavam. Mi smo ovih dana još juče pokušali da naravno pored toga što je vanredna situacija radimo i normalne stvari, pa je zbog toga bilo i gradsko veće, gledamo odluke, pa je zbog toga danas i skupština. Pokušali smo dakle da stupimo u kontakt i da kažemo ljudi, ajde da odložimo, a ne da odložimo svečanu akademiju na ovu godinu i ja mislim da se tamo krajem januara i to pođe lepa prilika, dan Svetog Save biti i svečana akademija, a da će koncert biti pomeren za doček Srpske i pravoslavne nove godine. I to je otprilike, a još da vam kažem kako se vršiti distanciranja ovih vagona. Dakle, kad je došao ministar Vesić, od čija mi jeste nadležnošću saobraćaj, dakle saobraćaj drumski i železnički, došlo je dva pomoćnika, jedan za drumski saobraćaj, jedan za železnički, formiran je radni tim ispod štaba za vanredne situacije koji će upravljati izmeštanjem i pomeranjem tih vagona. Gospođa Anita Dimovski je pomoćnik ministra za saobraćaj za železnicu i ona upravlja tim timom. Dakle, tu već su predstavnici Cargo Srbije, Eliksira Prahovo, Infrastruktura železnice Srbije, ne znam, MUPA Srbije, Sektora za vanredne situacije,
oni će sklanjati te vagone, a proces pomeranja će ići ovako. I to će trajati nekoliko dana, 5 do 7 dana, minimum, od trenutka kad krenemo, a još nisu krenuli. Ja mislim da će možda danas tokom dana da krenemo. Dakle, rekao sam vam, 11, 12, 13, 14 su vagoni koji su prevrnuti, ovi vagoni koji su usmereni ka Nišu, znači od 1 do 11 će se lokomotivom izmestiti ka Staničenju, pa će posle morati da izvrše uvid stanje pruge, železničkog šina, da sve to poprave, znači sve to traje, da dođe kućni voz iz Niša sa nekom velikom dizelicom od 125 tona, koliko su rekli, mogućnosti podizanja tereta, koji će izvršiti dizanje ovih 4 cisterne koje su prevrnute. Pre toga, ovi vagoni od 15 do 20 će se lokomotivom pomeriti ka železničkoj stanici Pirot, izvršiti popravku tih šina. Kad sklone ove 4, to će biti sledeći krizni moment i potencijalna opasnost. Nadam se da do nikakvih problema neće doći, ali to je potencijalna opasnost, dizanje cisterne broj 13 naročito. Na taj vučni voz, tu ćemo morati da prekinemo ponovno saobraćaj na autoputu, na alternativnom putu i eventualno čak da evakuišemo ljude u određenom prešniku koji nam budu rekli 500 metara, kilometar, koliko god. I zbog toga je vanredna situacija i dalje na snazi. Kada budu dakle, podigli ta 4 vagona na vučni voz i sklonili ih, onda ide popravka tog dela pruge i onda ćemo ukinuti vanrednu situaciju. To je otprilike razlog daljih događaja. Ono što ja imam kao nezvanična informacija je da će danas biti normalizovan saobraćaj na autoputu. Iskoristit će i ova merenja, izvršit će još neka merenja na licu mesta. A da kažem, to je oko saobraćaja, dakle, u toku noći je zaista dobro reagovala saobraćajna policija MUP-a Srbije. Došao i načelnik Republičke saobraćajne policije, dakle, glavni načelnik za saobraćajnu policiju u Srbiji, jer su počeli da se nagomilavaju pre svega kamioni sa svih strana, iz pravca Bugarske, gde su god mogli biti da se skrenu po parkezima, svi parkezi su bili puni, iz pravca Niša sa svih strana, dakle svi granični prelazi iz Rumunije, Mađarske, Hrvatske, koji idu prema Nišu su zaustavljeni, ali je to ogroman broj kamiona bilo. Oni su u toku noći, da tako kažem, izvukli, oni koriste taj termin, 150 kamiona preko ovog puta ponovo Bela Palanka i to naravno morate da zaustavite ponovo saobraćaj u jednom smeru na najmanje 2 sata, da izvučete kolonu od 50 kamiona pa da zaustavite saobraćaj u drugom smeru pa da iz drugog izvučete kolonu od 50 kamiona i tako dalje i tako dalje. Umeđu vremenu dolaze novi kamioni. Dakle, situacija uopšte nije bila jednostavna i nekom ko je sedeo za telefonom, za Twitterom, Facebookom i koji je komentarisio negativno, neka mu je na čast. O tome šta će biti dalje sa prugom, sa opasnim teretima, to nije u našem domenu, možemo da apelujemo, možemo da pričamo, možemo da predlažemo, ali time treba neko da se bavi. Ono što sam ja u međuvremenu saznao kaže, jedan me je pitao, pustili ste ministra? Ne, ministarstvo za životnu sredinu uopšte ne pusta takve terete kroz Srbiju. Rekao sam ko je odgovoran na osnovu zakona o prevozu opasnih materija, transporter, i tamo postoji čovjek ispred koje institucije neću da pričam, ali postoji na ulazu u Srbiju osoba koja verifikuje da li može taj teret u kojim postojima da prođe kroz Srbiju. Samo ću to da vam kažem. E sad, ko će njega da kontroliše kakvi su uslovi, to nije moja stvar. Koji su uzroci? Verovatno, dakle, tri su moguće uzroka. Prekoračenje brzine, prekoračenje tovara i stanje infrastrukture. Ili možda miks svih tih uzroka. Ali to, kažem ponovo, nije moje. Moje je bilo da i još uvek je da koordiniramo šta za vanu situaciju, kome su raznorazne i raznorodne institucije, da svaka od tih institucija radi svoj posao u svom domenu i u domenu svoje nadležnosti.